Zdrava svima, ja sam Anđela. Zdravo, zdravo, ja sam Elen, mama. Pa beži bre. Stalno me snimaš, pogledajte naše liče. Vidi, prizora, vidi, lep. Čekaj da nam jesim prizora. Evo kako mama da mešta kozlom. Inače, ovo će biti jedan video sa mamom. Ne znam napravi, o čemu će se... Pokaži im kako se pravi prizora. Kako ti tako praviš tvoj visok rep? Da, ali sad mi je kosa čupava, ovako čekaj. Nisam ja... Mogu ti porosla kosa. Da, i ne može više ono da mi bude. Ne, znaš kako, nisam to... Nisam to bito, mislila sam da samo ovako... Znaš kako ja vezam kosu kad mi tako čupava? To ću da ti pokažem. Moram da provjeti. Jau, Banji! Gledaj, ja uzmem ovako četku za kosu i samo ovde malo ovako češljam. Sad sam se očupala. Samo tu malo kao za češljam i vežim. I beži, ali ne mogu šiške mi kratke da bi stavila u red. Nema veze. A kad hoću da ih stavim, one mi ovako preklope, dođu mi do nosa. Ne, ne, stavi, stavi. I moram da se šišam, šiške. Gel, gel, gel. Jel imaš gel? Da, ima Marija. Što ne kažeš? Znaš kakav cement. Cement, daj Marija taj cement. Cement nije, on je kupatel, zdravo ljudi, zdravo svi. Marija ga zviško. Marija, dobrodošli, znaš novi video. Tako je, tako je, Maki kreće. Ja nemam valjati. Auuu, vidi kako mi se... A, pa dobro ti je. Valjani. Što ti ne valja? Ovo je lepak, bukvalno za kosu. Lepak za kosu. Ljudi, lepak za kosu. A kako da ga operem basa? Šamponom i vodom. Ali možeš baš lepo da ovo. Uzmeš na ruke, kao kremu, razmažeš ovako i samo ga... Ako ti treba, uzmeš one češljice onako da se... Znam, ono vaše malo, ne mogu onako da mažem obrve. Pa to i jeste. Dosta, dosta. I jao, pa ja ću sad da se prezentiram, poslije ne mogu da perim kosu. Da bila si vrlo da staviš od dana, ako ćeš sad probati. Pa ja to dana uvijem radim. Stvarno, ne znala više to. Opa, opa, opa. Mama, to ti je previše. Nije, nije. Ti vidi, ja kažem Marija da nije. Nije, dobro je. I pa ispod malo. Ajde, beži, idemo da zakazim. Neću, neću, pa dobro se, ali će provati da mati sad. A to da... Treba se možda još više rep, da mi se vidi, da mi je srpno. Sad mi ovo umazam. Sam dala da kažem. Ruki će mi ostanu zalepiti. Ja ti kažem da je lepak. Wow! Šta si rekla? Čekajte da vidimo šta Marija. Šta dobuješ? Stvarno nema šta. Ove je lovo. Brown. Ove. Dobro, ove. Bež. Sigurno. 100%. Napravna torba moja, ova pišala. Jeste, i osušila se. Dobro. Ona čupa? Da, upišala mi. Iiii, ja možda zamislite, to... Strašno, nije vas sramotno. Strašno. To ne rade, ali kad su zajedno, oni se strašno opuste, ljudi. I mislim da je to Banji. Evo, vazim se, gledam muškarca. I pipam turbo, ona mokra. Ja mislim da je to Banji učinio. Ja mislim da je to... Zato što se oni bore. Nije baby, zato što mislim da nije baby. Baby ne zna to kako. Mislim da je Banji. Banji pa preko body. Da. Bore se čija je pre teritorija, ko je glavni. Šta je pozdravljeno? Ija, pa pogledaj sad na ovo čuši šta nam strči. Da vidim. A tako ću. Sam sad valjim. Wow, top. A moram opet sakačim to da vidim, mrda. Ne, ne. Vidi kako mi to naravno, vidi. Pa nisi treba. Pa nemo, pre 100 puta prevrćem glave za bolje. Bolje, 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 bolje. Bolje, bolje, bolje. Čekaj, uzmi, znaš kako da... Ne mogu da se češljem. Evo ti češalj. Evo ti samo češlje malo. Evo, stavi na mesto, onda. A ovde pozadi, znaš kako... Jo, pa što se ne vidi kad padne rep? Nije vidi se. I malo češ... Pa evo, da vam sam. Da vam češ. Da vam sam joj, evo. Da vam mi se otkinu. Idi u školu. Idem. Ajde, srećno, volim te. I ja tebe. Da vidim, dobro. I tebe isto. I ja tebe. I vas kućici. I mi se. Čekaj. Ti tebe. Gumicu ću. Vidite kako se ovo lijepo srčite. Eh, da vidi, da vidi. Ja, ovo glava me zavlja. Lele, digla sam glavu djeda. Mam, pa u ne znam. Au, pade mi mrak na oči. A dobro. Nemoj tako, da me snimaš, možeš da me čupkaš malo. E, da, moram pošto. Imam šta da mi se čupka. Baš. Ljudi, ja imam takvu upalu mišića, ali danas... Mislim, nije strašno upala, ali zato ono kad vas bukvalno sve boli, a danas me boli. Dupe, to da vam ne pričam, butine, listovi, znači, boli me, leđa me ovde pozadi, bole od vežbanja,
trbušnjaci me bole. I jao, jao, i ovde sve, znači... Znači... Svaki dan radim trening. Jao. Svaki dan neki drugi trening. Znači, Aleksa, ja mislim da je trening... U stvari, radim isto što radi i on, ali ste vi svesni ljudi, a on trenira... Znate koliko, tako da... Ej, mnogo super. Čekaj, nemoj da snimam. Mama gola. Snimam je u prljavoj majici, juri za mnom, nemam frizuru, nemam ništa. Ali da vam kažem, njen drugar je ekstra, tako dobro je forsira da sam ja... Znaš kako dete super, svaka mu čast. Isto, mnogo bolje nego ja. Pozdravi ga. Pozdrav za Aleksu. Bebice! Bebica. Evo je beba. Banji. Daj ti bebu. I kakaj, skočko. Banji? Skočko. Inače, evo sad ću da vam kažem, evo ga i Badi. Gdje si? Oni išli su da se kupaju, da se šišaju. I prošlo je skoro nedelju dana, tako da mislim da je vreme da ih malo češljamo. Pa ću sada vam pokažem kako oni slušaju mamu. Banji je čuo, Banji je čuo nešto i... Badi, hoćemo da se češljamo. Samo da ja nam. Bebo! Dođi! Gledaj, i ona čuo nešto. Nisam izgubila četku. Znaš što sam, zafrkavam se, šalim se. Kad bi izgubila četku, znači mi češlja. Šalim se, nego je pao u kotu. Ajmo, kuci moje, dođi oko... Ne, dole, sedi. Badi dole. No, tišina, na red. Banji skače u kruk i raduje se. Tišina! Baby laja, Badi sedi. Badi je naj... Njemu se mogu samo tresi vidjeti, sad ovdje. Sedi, dole, mir. Bravo. Kako mama vaspitala kučiće? Izvolite, kučićima kažem izvolite. Tišina! Izvoli, bravo. Ste pojeli? Onda čekamo da svi poručkaju. Bravo. Izvoli. Sedi, Banji, bravo. Izvoli. Izvoli. On ide u krug. Da, on svaki put od sreće se okrene. Nema više, bravo. Bravo. Nećemo više, nema. Drugi put, da imamo iza sutra. Dođi, Banji. Banji, ođi, sedi. Sedi. Ođi ti, Banji. Uf, on baš ne voli. Bravo, Banji. A vidi baby, a baby? Pa ona onako, nije baš da voli, ali... Da li Badi voli, kad god mu pokažem četku, on odmah dođe. Ne, Badi, da. Da. Vidi četku, on dođe. Njih dvoje ne dođu. Njih moram da uzmem. Banji, čini mi se, najmanje voli. Eno ga, čim vidio četku, on pobegu. Ajde, Banji, da se češljaš, dođi. Dođi, Banji, dođi. Plašio se. Kao šta me vi tu prije terate? Dođi, dođi, dođi Banji. Ne, vidiš da vrti glavu. Rekao je ne. Reka mu ćao i on otiša. Bravo, ajde Banji sad ti. Nije ga završila, završit će ga posle, ali samo da vam pokažemo. Dođi Banji, vidi, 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 vidi. Hoćemo da se češi. Vidi mu facu. Vidi, vidi Banji, čekaj Banji, dođi Banji. Dođi Banji, dođi. Hoći. Pa dođi Banji, nemoj da bežiš, vidi ga. Dođi, dođi, vidi kako sam se zbunio. Znači kako se ljutim. Ne, Banji. Sedi. Tako, bravo Banji. Ne voli, a? Ne. Nemoj sad tu da mi se pobijete. Pa dobro, što se pasiš, pa nemoj se pasiš. Onda ga malo kad se ne ljuti, ja ga ovako malo... Kad se nogu uplaši, ja ga malo pomazim. Onda idemo opet. Da budeš najlepši. Vidi kako sam lep. Pa da budem još lepsi. Da tako, Banji? Pa da, ti ja to kad pričam ti sve razumeš. I ti razumeš, ali se plašiš. Nemamo da se plašiš. Ajde. Bude lepa kuca, lepa kuca. Smeje, zipa. Vidiš kako si lep. Evo ga, ovo vidim. Bravo, ajde sad ti tu. Ne ti, Banji, dođi, baby. Dođi, baby, da se češemo. Dođi da budeš lepa. Viš što si pravi blasila. Dođi, vidi.
Pa ljubav moja, pa Dezi, ljubav, pogledaj. Ajde, tako ćemo tebe. Tako. Tako, tako, tako. Jao, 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 beba, najlepsa beba. Dođi. Znači, ne mogu nekako ja, najlakše me kad mi je u krilo. Tako, bar, pa da, vidi kako si odmah lepša. Čekaj, sedi. Leži tako tu. Uvijek tako, krećemo od glave i prema napred. Bebo! Da, ona se sva onako kao izbezumi nešto. Ali bude mirna. Kao ne voli. A... Pa dobro. Ja, ne, ne. Pa ni on ne bude, razumeš. Ali njega jedino kad malo čupam negde, malo jače. Da, si kako Pogućam, si li. On odmah plače. On je kao Nađa osetljiv, nju sve, njega sve čupa. E, jeste. Nađu, pipneš za kosu. Nađu na deca mala, devojčice. Čupa! Male, pa im češeš kosu. Oni, jao, čupa me, tako su i Anđela i Nađa bile. Kad su bile mali, Nisam ja. Čupa me, ma jesi, ti si imala. Mama, sad si imala čupala. Da kažem, ali ćeš imaš lepu dugačku kosu, ćeš da sušišamo to na kratko. I onda? Ona kaže, hoće da ima dugačku kosu. Tako i baby sad. Baby, hoće da budeš lepa i da imaš lepu dlaku ili će da budeš čupala i ružna? Znači će da budeš lepa. Moraš da potrpiš malo neki. Sve za lepot. Nekad lepota mora da malo zaboli. Šta mislite, ja kad se čaše mene, ne očupam se. Sad kad bi se očupala, ja kako bi se očupala? Eto da me češeš, Anđela. Da vidimo da ću da plačem. Ne, tako ti je mnogo lepo, baš mi se sviđa. Ovako? Da. A mene posle boli glava. Ma, ajde, to... Su takvu frizuru stalno da nosiš, baš ti je moderno i lepo. Baš sam moderno? Da. Baš sam moderno i lepo. I porasta ti kosa prvi put do njega reka. Dobro, da osta bre više. Da. Se me napale porasta ti kosa prvi put. Poraste kose. Čekaj, šta je pojent ovog videa? I češljite kuce. Češljite se i da vam poraste kose i češljite kuce. Simo. Zapravo ovo je jedan video kratak sa mamom, ali gde smo htjeli da vas zamolimo da nam pišete u komentarima šta želite da vam snimamo. Ovo onako kratko jutro sa nama, bukvalno onako kako vi volite. Skroz iskreno, skroz prirodno. Hoćemo da nam pišete, pošto je mama još kratko tu, nekoliko videa koje želite da snimimo sa mamom, tako da obavezno pišite u komentarima predloge. Nadam se da vam se ovaj video svidio. Like, share, sub na kanal. Volimo vas puno i vidimo se. Ćao! Ja, prije nego što se očešljete da se umijete ujutru i operete zubići i sve ostalo. Normalno. Ćao! Mama.